ja ću ispričati jednu scenu. Da čovjek ne poveruje, Srbija se nalazi pred istorijskim stramputicama, raspisani su prvi višestranački izbori. Ja u antikvarijatu prosvete u Srpskoj akademiji nauka, gdje sam svraćao skoro svaki dan, srećem profesora Radovana Samardića, najvećeg srpskog istoričara, pisa, epohalnih knjiga o Mehmed Paši Sokoloviću. On je pre serije o Sulejmanu napisao nezaboravnu knjigu Sulejman i Rokselana, gdje je sve ono što će biti u seriji on opisao pre nekoliko decenije. I meni akademik Samardić kaže, konačno, lepo, da mi Srbi imamo za koga da glasam. Ja kažem, profesore, čemu govorite o Miloševiću? Kaže, kakav Milošević? Sad mi Srbi, pravi Srbi, možemo slobodno da glasamo za Mirka Jovića. Da ti iskreno priznam, mislio sam da mu nije dobro, da treba da mu dam neki lek, da mu dam topomer. Mislio sam da mu je pozlilo. On je rekao, da, treba glasamo za Mirka Jovića. Kako tako najpametniji Srbin da obnevidi i ostane bez ukusa? Pa, ja nikada nisam imao problem sa ljudima koji su me upoznali. Znači, ti ljudi koji su imali priliku da me upoznaju, koji su znali za vrlo jasan pravac kome ja pripadam, oni su znali verovatno tada i da sam ja mlad, da nemam dovoljno političkog iskustva, ali su sigurno vidjeli i prepoznali, da kažem, ozbiljnost, posvećenost. Kako ti upoznao profesora Samardića? Kad smo mi pravili Savu. Mi nismo mislili da sve kreće od nas i da smo mi najpametniji ljudi, da ćemo mi spasiti Srbiju. Mi smo ljudi koji su znali da postoje ljudi koji se tim pitanjima bave decenijama i hteli smo sa njima i da se savjetujemo i da uzmemo, da kažem, neku pouku i da jednostavno, da kažem, kroz te razgovore sa njima korigujemo svoj pravac i da vidimo šta je najbolje. Tako da smo imali ljude različitih profila. Jedne koji su bili uvek za akciju, koji su govorili o tome da nama pripada ceo Balkan. S druge strane, mi smo volili jako da sedimo i sa Dankom Popovićem, koji je uvek pozivao na oprez, koji je uvek govorio da moramo da pazimo, da imamo državu za koju nije važno kolika je, nego pre svega da bude onakva kako su je naši preci zamislili, kako su je osnovali, kako su nam je predali do nastanka Jugoslavije. I to je ono kad kao u bilijaru postoje neke martinele i kad se krećete tu negde u tim zonama, recimo Milić od Mačve koji je bio vrlo neobičan čovjek koga ljudi nisu poznavali, ali koji je bio genije na svoj način, od koga su neke stvari mogle također se nauče. Ti si bio jedini lider neke političke stranke koji je smatrao da ima pametnijih od njega. Svi ostali, na čelu sa Miloševićem, Šešeljom, Vukom Draškovićem, smatrali su da su najpametniji i u svojoj stranci i u Srbiji. Problem Srbije jeste pokušaj svih takozvanih lidera da uspostave ličnu vlast. I naravno u tome su im pomagale te neke zakulisne igre moćnika koji se ne vide, koji vole da isture tako ljude koji su slavoljubivi, koji žele jeftinu promociju, koji žele mesta koje im ne pripadaju i da naravno oni onda u tišini rade svoj posao koji su radili do tada. Naravno da im ne odgovara sistem. Naravno da im ne odgovara da i jednostavno mi vidimo da uglavnom do dana današnjeg takvi ljudi se guraju. Evo danas imamo... Koji gura? Pa mislim, znate kako, postoji moć krupnog kapitala, postoji moć službi o kojima smo pričali, ranije su to bile te dve struje. Kako je DB organizovala i preuzimala sve političke stranke u Srbiji? Neke dizao u nebesa, a neke gurao u blato. Pa ja sam video na primjeru recimo 92. godine. To su jedini izbori na kojima smo mi mogli malo ozbiljnije da učestvujemo. Iako je bio rat, iako smo bili razapeti iz želje da pomognemo i tamo narodu koji je stradao, učestvovali smo na svim nivoima, jugoslovenskom, crnogorskom, ovdje u Srbiji, lokalni nivo, sve odjednom je bilo. Jedino nismo išli na te predsjedničke izbore. I imali smo tada, po mojoj proceni, apsolutno više nego što je tražio tadašnji cenzus. Znači, kada su se brojali glasovi, posle nekoliko sati,
Imamo ljude koji su bili izborne komisije, postoje grafikoni, oni koji se prave. Prva je bila Socijalistička partija Srbije, a mi smo imali 22%, bili smo drugi u tom trenutku kad se broje glasovi. Znači negde na pola brojanja. I odjednom na kraju brojanja mi imamo 4% i nigde nismo probili cenzus, bilo je nekih 9 izbornih jedinica. E, tada je recimo Srpska radikalna stranka koja je tek nastala, koja je bila šuplja sa svih strana. Odjednom je ona dobila 28% nekih, mislim. Pa je nastao pravi šok, mislim, na političkoj sceni i tako dalje. Mi smo tada prosto preklinjali tada najveću opozicijnu grupu u Srbiji, to je bio DEPOS, da ako ne možemo svi zajedno na izbore, da makar zajedno organizujemo kontrolu. 2 meseca smo razgovarali u zgradi SIVA oko uslova za izbore. I zamislite da DEPOS pristane da ide na izbore gde nećemo dobiti kopije zapisnika. Kad se igra najobičnija fudbalska utakmica, dva sela, uvek se dobije kopija zapisnika kao garancija da je to tako. Da ne dobijemo kopije zapisnika i da se podigne taj cenzus i da Srbija bude podeljena u 9 izbornih jedinica. I da pristane da je potrebno 11.000 biračkih mesta na kojima treba da imate 22.000 uvežbanih i dobro organizovanih i pouzdanih kontrolora. I to pokazalo je ovo vreme od 20. godina, nijedna politička grupa nije u stanju da organizuje na teritoriji Srbije 22.000 kontrolora koji neće izdati, koji neće zaspati, koji neće doći, koga neće niko potkupiti za neke male pare i tako dalje. I jednostavno, mi imamo, u stvari, moja je procena, toliko sam ušao već u taj sistem da mogu pred svake izbore da pogodim maltene u 0,5% kako će izgledati buduća skupština. Ti taj prvi put vidiš da nije važno za koga narod glasa, nego kako ko broji glasove. I da je to osnovno na izborima u Srbiji. Postoje političke grupe koje su najviše galamile u to vreme protiv Miloševića, koje su tražile neki čisti pravac i tako dalje, koje su kasnije sve sa njim pravile vlade i koalicije i sarađivali. Ali nas koji smo, da kažem, bili u toj poziciji u kojoj smo bili, stalno su merili i stalno su nam prigovarali da mi nešto kao radimo i sarađujemo tajno sa njima. A oni su otvoreno pravili, znate, oni su otvoreno pravili vlade. A ti si bio stalno sumnjivo lice, da si DB, da si tajni saradnik Miloševića, stalno su o tebi širili takve priče. Pa to je interesantno, znate, oni u svojim strankama su imali ljude, kažem, ja ne mogu da garantujem, kad imate nekoliko hiljada ili nekoliko desina hiljada ljudi s kojima radite, ne možete da garantujete za svakoga ko je šta je, niti imate takvu strukturu da možete to sve da proverite. I može neko da dođe da kažem, ali sa mojim znanjem nikada niko takav nije mogao da nešto radi ili da predstavlja u organizaciji. Niti da mene negde nagovori nešto. A znate, ti koji su to govorili, koji su proširili te priče o meni, oni su u svojim strankama imali visoke činovnike državne bezbednosti. Za koje se znalo da su oni to. Nisu ni krili uopšte. Znači, u SPO je bio onaj Nikolić koji je naglo nestao pred Ibarsku magistralu i koji i danas visoko kotiran u stranci Rasima Ljajića. Vlada Nikolić. Pa jeste, ili, ne znam, razni ljudi takvi su sedeli, da kažem, u tim strankama koje su mene optuživale za to. Svi koji učestvuju u javnom životu, da kažem, utiču jedne na druge. Meni ono što je posebno bitno u tome, to je da ja nikada nisam pridavao značaj toj pukoj ikonografiji. To je važno, ti simboli su vrlo bitne, ali mene interesovala suština. Ja kako toga, nisi pridavao toga značaj kad si ti na čelu srpske konjice koja juriša na Turke u filmu Kosovski boj?
To je bilo jedna interesanta sekvenca, zato što kad smo otišli da vidimo to snimanje, Šotra, čuveni režiser Hercegovac, je dama dao priliku, pošto u mom društvu bilo jedno 20-ak ljudi koje niko nije morao da šminka da bi izgledali kao srednjevekovni vitezevi. Zato što su oni ceo život nosili dužu kosu, imali su brade i tako da prosto i pripadali su, da kažem, svemu tome i on je tamo rekao da ima problem sa statistima. Mi smo rekli, evo, dovešćemo kogo treba besplatno statista, ne treba ništa, samo da se pojave i to je tako ostalo. Kako je snimljeno to? Pa snimljeno normalno, mi smo učestvovali znači nekoliko dana u tim snimanjima. Masovnim scenama? Da, i u masovnim scenama borbe i one scene oko Lazara kada pada sa konja i početak bitke, znači kada prikazuju celu prvi red srpske vojske, znači oko Lazara 20 ljudi levo i desno, osim ova 2-3 glumca Cvetkovića, Gutovića i ne znam njih nekoliko, znači sve su to naši ljudi koji su tu okolo. Tako da, nemamo mi tu previše značajno da kažemo, niti je neko od nas to, ali drago nam je da smo se pojavili tako tu i da, jer to je 89. godina kad se puno pričalo. Znači ti si bio statista u kosovskom boju, nisi bio ni Miloš Obilić, nisi bio ni Lazar. Mi smo bili kao neka garda cara Lazara tu okolo, ali ne, to su glumci koji su imali vrlo dobre uloge, ja mislim, u tom filmu. Šteta je samo što je film rađen kratko, kako to kod nas bude, sa malim fondovima, sa puno improvizacije i što nije to urađeno, recimo, sa ozbiljnijim masovnim scenama. Ali jedna interesanta pojava tada, kad trebalo se, dovedena je vojska da statira u tim masovnim scenama borbe, i šta je interesantno, u turskoj vojsci su uglavnom bili vojnici koji nisu Srbi. To je nevratno. Svi su hteli da budu Turci. Da se tuku proti Srba. A niko iz JNA nije hteo da bude Srbin, pa su morali da angažuju vas koji ste po mitinzima tobi. Tako je, da. Interesantno je vrlo pitanje to oko službi. Centralno pitanje koje smo mi pokrenuli, možda instinktivno, bez puno znanja, tada, ali smo to profilisali malo po malo, jeste pitanje države. Jeste pitanje da li mi možemo bolje da živimo, sigurnije, da imamo bolji standard, da imamo bolju kulturu, da imamo sve oko nas bolje. Ako Srbija postoji kao država, ako se njoj vratimo potpuno, ili ako budemo u nekoj... Ili je jedina šansa Srbije ako ona ne postoji. Da, ako bude u nekoj takozvanoj zajedničkoj državi, u nekoj nadnacionalnoj tvorevini, u nekom ujedinjenju. Mi smo verovali uvek da je bolje da obnovimo tu našu državu, u kojoj ćemo biti svoji na svome, u kojoj ćemo o pitanju privrede, kulture, politike, bezbednosti donositi sami odluke. I mi smo potrošili godine i godine da ubedimo ljude iz državnog aparata. Zato je nemoguće da oni utiču na taj način. Pa dobro, nije valjda da nisimo nikakav kontakt. Ja mislim da je šteta što to nije bilo. Kad dolazi oko tebe, neko kaže, ja sam Aleksa Žunji, sreski špijun, da li bi ti htio da potpišeš za UDBA? Ne, ni slučajno. Znači, ono što sam dobio, sreo sam posle nekih 15 godina čoveka u tom periodu kad smo bili taj neformalni pokret koji radi u Sremskoj Mitrovici, koji je bio zadužen da nas prati i koji mi je rekao i priznao da smo im zadavali velike muke i probleme i da smo u bezbroj puta bili na ivici žileta da postradamo, da su merili i lomili šta da rade sa nama. Znači, jedan od ljudi koji je tako na nekom srednjem nivou, koji više nije ni radio tamo, sreli smo se tu u jednom društvu u Beogradu, u kafiću, slučajno potpuno, nisam ni znao ko je, i onda mi se on predstavi i rekao da je u to vreme radio tamo. I da on je bio agent državne bezbednosti. Činovnik državne bezbednosti, znači ne kao nego činovnik, znači koji je radio, to mu je profesija bila. I rekao mi je da smo mi bili verovatno takvi kakvi jesmo, svojeglavi, svoji, nismo ni znali koja je to vrsta opasnosti sve nosi.
tako kako smo mi gurali to neodustajno, sigurno da su bezbroj puta oni merili šta da rade sa tom omladinom koja uporno tera nešto, ne da, negde smeta u nečemu što su oni naumili, ali mi smo smatrali da je to u redu zato što nikada nismo nikoga ometali. Kako su izgledali tvoji kontakti sa takozvanom neprijateljskom emigracijom koja je imala svoje favorite Vuka i Šešelja u to vreme? Mene su pozvali iz Londona i ja sam otišao 90. u junu tamo i tada sam posetio prvi put prestolonaslednika i posetio sam našu srpsku zajednicu koja je bila organizovana oko Slobodne crkve. Raskolnička crkva. Da, tako su ih zvali. To je ta klasična politička emigracija. I ja moram da kažem da sam tada upoznao Srbiju o kojoj sam ja maštao, o kojoj sam samo slušao od nekih starijih ljudi i nešto sam čitao, a tamo sam video, znači, sve to što smo mi izgubili faktički posle toga. Znači, zajednice koje su živjeli na stari srpski način, po našim običajima, u svojim klubovima, u crkvama, u porodicama i u političkom životu. Vuk i Šešelj su već obišli celu emigraciju, dobro se naplatili, tražili su da emigracija investira u njih za rušenje Miloševića ili za pomoć Miloševiću. I su tebi dali neke pare? Prvi uslov koji sam postavio tamo kad sam došao, to je da ne želim da bilo ko tamo skuplja pare, naravno što oni to imaju običaj. Kad su u crkvi, u klubovima, svi daju po neku paru koja nije velika, ali svi zajedno, kad dođe 500.000 ljudi, to su interesantni prilozi. Ja sam postavio to kao uslov da se to nipošto ne radi i ogrešio sam se oca Žarka Gavrilovića, koji je bio tada sa nama, koji je ponao neke knjige svoje da proda, jer je on bio tada progonjen čak i od crkve i trebalo mu je, naravno, imao i dobre knjige. I ja sam rekao, ne, čak ni knjige. Ne želimo nikakve ulaznice, nikakve knjige, nikakve priloge. Želimo da upoznamo taj deo našeg naroda, da vidimo, ako dođe do neke saradnje, ako oni imaju svoje organizacije, pa dođe do saradnje, onda u redu. Ali ovako nipošto. Je se žalio oni na Vuka i Šešelja koji su im uzimali pare? Pa taj jedan deo se žalio da malo na odnos prema Vuku, kako je on tamo došao. A Šešelj, on je bio podržan od Đujićeve emigracije, koja nije bila uz ovu Slobodnu crkvu. Tako da su to bila dva sveta i nisam imao priliku da to upoznam. Ja sam vrlo brzo posle toga izbio i rat 1991. godine, tako da sam ja samo dva puta, da kažem, tamo boravio, ali sam nastavio tu komunikaciju sa njima i moram da kažem da sam tamo dobio prvo ogromnu arhivu, da sam dobio novine koje su izlazile tamo, knjige, neke odluke, da su hteli čak tamo i da me odlikuju nekim kraljevskim zaostalim odlikovanjima, ali ja to nisam hteo da prihvatim. Jeste li nudili da budeš i ti četnički vojvoda kao Šešelj? Pa ja nisam imao direktan kontakt sa Vojvodom Đujićem, nisam ga nikada video. Čuli smo se nekoliko puta telefonom, ali nisam bio u prilici da ga vidim i ja sam od onih ljudi koji nije hteo da otima vojničku slavu onim ljudima koji mi smo bili jako zainteresovani da pomognemo našem narodu u ratu, ali sam smatrao da postoje naši narodni prvaci sa tog prostora, kao što je bio Vukašin Hoćanin, pa nadalje Veljko Milanković ili slični ljudi. Svi su ubijeni. Koji su, da, koji su popunili. Od srpske ruke. To ja mislim u tim sukobima tih službi. Znate kako kažu, jedna zemlja, dva gospodara, niti je bilo, niti može biti. Mi smo imali jedan apsurd da u Beogradu u vreme rata su postojala bar dva politička, vojna, policijska i bezbedonosna štaba, koji navodno su bili na istoj strani, ali vrlo često su vodili jedni protiv drugih podmukle ratove. Ima u Sremu izraz, kažu, kad se čobani potuku preko magarca, magarac obično dobije po leđima. Jesi bio ti taj magarac u poslednjem ratu? Ako sam ja tipičan Srbin, onda jesam. Ali mislim da je najgore prošao taj naš narod tamo na tim delovima zahvaćenim ratom, koji je bio prinuđen, naravno, da se brani i da se organizuje, koji nije započeo taj rat, koji nije izazivao rat,
koji nije tražio bilo šta od toga, ali kad se već desilo, oni su morali se organizuju. Kao što znate, tada je bio jedan broj državnih činovnika koji je bio dorastao vremenu, ali je bio veliki broj onih koji nisu dorasli vremenu. Svi ti koji su položili silne zakletve Jugoslaviji, da će braniti svaki milimetar i tako dalje. Učinili su sve da je srušen. Jest. I onda, naravno, postala jedina organizovana vojska je bila JNA. Po tadašnjem ustavu i zakonu, JNA imala teritorijalnu odbranu. Naš narod se tamo organizovao kao deo JNA, pošto naš narod državotvoren. Taj ustav i ta struktura je dozvoljavala i dobrovoljce. I mi smo bili organizovani kao klasični dobrovoljci. Kako se zvao tvoj odred, Dušan Silni? Prvi taj odred, dobrovoljački Dušan Silni, smo hteli da obnovimo tu tradiciju, srpsku vojnu, kao i razne druge, da se ne zovu po, ne znam, izmišljenim herojima i kako se to dešavalo u to vreme, nego da obnovimo u tom smislu. I to je prihvaćeno. Znači, to nikada nije bila nikakva posebna jedinica. To su dobrovoljci koji su išli u teritorijalnu odbranu, a samim tim u celu tu vojnu strukturu. I mi nikada nismo proizvodili nikakve komandante, nikakve vođe, nego su oni sa svojim znanjima i sposobnostima tu na terenu ulazili u tu postojeću strukturu. Tvoj odred, Dušan Silni, je optužen za jedan od najsvirepijih zločina u posljednjem ratu, za minska polja u selu Lovas, gde su zarobljene Hrvate, terali da idu po minskim poljima i da lete u vazduh. To su bile špekulacije po novinama. Međutim, nikada, evo, i vi ste sad, da kažem, pod tim utiskom postavili pitanje da je bio optužen. Ne. Kad pogledate optužnicu, znači, optužena su 4 čoveka iz JNA, 4 čoveka iz teritorijalne odbrane, te lokalne, i 4 dobrovoljca, od kojih trojica apsolutno nisu nikada imali nikakve veze sa nama, a jedan delimično. I znači, kad pogledate samo strukturu, znači i sastav optuženih, nema govora o tome. Šta si ti rekao na suđenju za zločin u selu Lovas? Pa ja sam pokušao da objasnim, prvo je neverovatno. Znači, Vukovar je, i ta okolina Vukovara, to je teritorija u kojoj, znači, još te Jugoslavije nije raspala. Postoji sva državna struktura, znači, koja je predviđena. Postoji gomila vojske, generali, znači vojne službe, vojni sudovi, vojna policija. U vreme rata, naravno, oni imaju posebna ovlašćenja, ustavom predviđena. Postoje opštine, postoje mesne zajednice, postoje civilni sudovi, civilna policija. Sve strukture koje su funkcionisale možda i bolje nego u nekim delovima Srbije tada. I, znate, odjednom neko hoće na kraju rata da kaže da su sve odluke o životu, o smrti donosili neki lokalni ljudi. Naprimjer, prvo optuženi čovjek je čovjek koji je bio šef ove poljoprivrednog dobra. I sad neko hoće da kaže da šef poljoprivrednog dobra mogao da bude takav junak da se suprotstavi svim generalima, da se suprotstavi Bađi koji je bio šef teritorijalne odbrane, da se suprotstavi Arkanu i drugim strukturama koje su postojale kao neke poluprofesionalne, javne ili tajne delovi, da kažem, tog aparata, da se suprotstavi civilnoj policiji, vojnoj bezbednosti, običnoj bezbednosti, i da on postane neki šerif u nekom dugom periodu i da tu radi šta hoće. Ili neki dobrovoljac koji je došao da tu popuni brojno stanje. Činjenica je da je taj Lovas, to je jedino mesto u kome su naši dobrovoljci bili, a da nije bilo potpuno srpsko mesto. Mi smo slali samo dobrovoljce na mesto gde su srpska sela bila ugrožena, da im pretila likvidacija, napadi i tako dalje. Ovde iz nekog razloga vojska je zbog nekih svojih, da kažemo, strateških razloga htela da zauzme to selo. I postoje zapisnici o pregovorima sa vođama sela hrvatskim da se predaju mirno, da neće biti problema i šta je zna. Postoje zapisnici o bombardovanju artiljerijskom sela pre zauzimanja, znači na mesec dana. Postoje zapisnici o bombardovanju, to vojska mora da radi, naređenja o tome. Artiljerijska priprema za ulazak u selo. I naravno, kad se ušlo u selo, da se uspostavlja ta sva struktura koja je povezana svuda. Pa već ovde od Batajnice je postojala neka vrsta vojne uprave sve do Vukovara. I nije moglo da se prođe putem
Svako ko je putovao tada zna, su bile razne barikade gde se sve merilo i gledalo. I to je ta nelogičnost, ja to ne mogu da podnesem. Znači, ja nikoga ne krivim. Zašto su oni optuženi? Ovi ljudi koji su bili u teritorijalnoj odbrani i u policiji lokalnoj, oni su optuženi da je tamo bilo neko maltretiranje, zatvaranje ljudi, neovlašćeno maltretiranje i tako dalje. Znači, mi niti smo... Da li su oni terali zatvornike da idu kroz Minsko polje da bi gledali kako lete u vas? Ne, tu se desio neki incident. Ljudi su bili tu, ali to pitanje zašto i kako. I ja sebi često postavljam pitanje, mislim da je postao jedan deo, nažalost, da je postao jedan deo, da kažemo, vojnih struktura, nekih javnih ili tajnih, kojima je odgovaralo da postoje takvi incidenti sa raznih strana. Koji su možda mislili da je to jedini način da posle rata dođu na belom konju. Da, jer jednostavno na izborima, naravno, da njihove političke opcije nisu imali nikakve šanse. Niti u Srbiji, niti u Hrvatskoj. To je bilo jasno ko dan. Vojska je htjela na kraju rata kao partizani 45. da izađe kao pobjednik, da pohapsi sve nacionaliste, ratne zločince. Da, da kažu, potukli se neki ludi Hrvati i Srbi i sad mi dolazimo tu, rešavamo kao 44. 5. godine i završavamo stvar. I tako su mislili da je moguće, verovatno i na tim sudovima, da jednostavno ono što oni proglase da je to istina. I da jednostavno preko medija nametnu neke događaje da su takvi bili i to je gotovo. Kad već nisi optužen u Hagu, o tebi su proširili priču da si bio zapravo zaštićeni svedok koji je mnoge od najviđenijih Srba poslao na višegodišnje, višedecenijske robije, da si svakom zapržio čorbu. Znaš za te priče? Čim sam pozvan u Haški tribunal, ja sam sve o tome obavestio, uključujući medije. Baš zato da se ne bi špekulisalo da li postoji. Znači, ja sam rekao da sam pozvan, rekao sam da ću otići i kada sam završio to, rekao sam da sam dao izjavu o onome o čemu sam dao, odnosno o svom učešću, ali da naravno niti sam koga teretio, ali jasno sam rekao da neću dozvoliti da neko pokuša preko tih dobrovoljaca, preko najdivnijih ljudi koje sam ja upoznao, koji su se žrtvovali. Mi smo, to moram da kažem, 11 članova glavnog odbora izgubili. Znači, mi nismo slali iz brda zdola dobrovoljice kao radikali. Znači, naših 11 članova glavnog odbora je samo poginulo u tim ratovima. I preko tih divnih ljudi, kakvi su Vukašin Šoškoćani, ti ljudi iz njihove teritorije odbrane. Ja sam vrlo jasno svima poručio da neću dozvoliti da se bilo ko na njihovu štetu, da kažem, pravda i pere za to kako je učestvovao u ratu. Svako ko je imao bilo koju funkciju tada je dužan da da odgovore. I srpskoj javnosti, i međunarodnoj, i svakome gde treba. I na sudu, i u medijima. Šta je on to radio, gde je bio i zašto je tamo bio. Govorilo se da si za zasluge za Haški tribunal dobio neku vilu na Senjaku, na Dedinju. Gde ti stanuješ uopšte? Ja živim u Pazovi, u kući koju sam nasledio od dede i od oca. A ne stanuješ na Senjaku, na Dedinju? Najčešće su te neke primitivne, da kažem, podvale dolazile iz takozvani nacionalnih krugova. Jer recimo, kada bi išli po terenu među Srbe, mogli su na terenu samo da čuju neke dobre stvari o meni, koje sam činio na ovaj ili onaj način. I verovatno nervozni zbog toga, pošto nisam imao nikada niko nije mogao da kaže da se ja zalažem za neke ciljeve koji nisu u interesu Srbije. Da nisam žrtvovao sve što treba da bi se došlo do tih ciljeva. Nikada u životu nisam nikoga ometao, čak ni naše neprijatelje. Ja ni neprijatelje ne primećujem dok mi ne skoče baš na glavu, mislim. I jednostavno, kad nema argumenata, ne mogu da kažu da su ciljevi politika za koje sam se borio loši, a hvale me neki ljudi do kojih je njima stalo, onda oni kažu, ma to su ovi koje su tamo organizovali ovako i onako. I to je tako krenulo i nekada je bilo i smešno. Jedno vreme Šešelj, koji nas osjećao jako kao konkurenciju, kao opasnost, onda je on tako počeo širi priča, smo mi neka policijska stranka i šta ja znam. I dešavalo se nekada, naiđemo pored nekih patrola i onda policiji, verovatno, policija je poverovala u te njegove priče. Vas su policijske kontrole puštale na ratište, zato što je Šešelj rekao da ste vi policijska stranka. Ne na ratište, nego i ovde po putu, negde nas zaustave, bilo je tada puno onih punktova. Čekaj, policija je mislila da ste njihovi. Pa ne, oni još nas pozdravljaju, tako da nam je negdje učinio. Ali šalu na stranu, čovjek je
u velikoj nevolji. Čovjek je utamničen tamo i stvarno su prekršena sva pravila civilizovana i prava i zatvora i sudova i svega mogućeg. I sigurno da bi volio da izađe što pre. To što imamo neke nesporazume iz tog vremena i što nije bio, jedan naš vladika je rekao, kad sam mu rekao za taj period, on kaže imao je pogan jezik. Šta je Šešelj pogano o tebi rekao? On je recimo priznao, kad je jedan moj saradnik, dugogodišnji doktor Golubović, išao kod njega da prosto razjasni te stvari, da kaže nema smisla da nas napadaš toliko i da toliko lažeš, jer mi nemamo nikakve sporove, niti ti šta dugujemo, niti se bilo šta, čak nemamo neke velike ideološke sporove, nemoj to da radiš. Onda mu je on priznao i rekao, vi napadate na isti teren na koji on je bio pragmatičan uvijek, na isti teren, ja neću napadam Vesnu Pešić, naravno ću napasti vas, nego vi dođete svi kod mene, bit ćete i ministri ako treba, ali ne možete vi da postojite tu kao posebna struktura i da vas ja ne napadam. Šta je Vuk Drašić govorio o tem? Kada smo se razišli to, a mi smo se razišli zbog politike, zbog ideologije, zbog drugačijeg stava o stranci, stvarno nismo imali nikakve druge nesporazume. Ali pošto nije mogao da objasni sutra ljudima kad dođe na skupove, to je bilo vreme vrlo zagrejano, gde se skupljalo po 1000 ljudi u bioskopima, u salama, gde vas od 1000 ljudi 800 pita što niste zajedno, šta vi to radite. I onda on počeo tako isto koristiti te poštapalice, kako uvijek protiv njega neka udba radi i tako dalje, mislim. To si ti ta udba? Pa nisam samo ja, nego od njega je izašlo 30 potpredsjednika, za svakog je tvrdio tako nešto, mislim. Da su svi udba? Pa da se podsjetimo samo koja je to gomila ljudi, kad god bili su po 10 godina, 15 zajedno, ja sam bio samo 2 mjeseca, mislim, ali... Velja Ilić i, ne znam, Komnenić i... Rakiti. Kogod je, mislim, na kraju odustao, nije mogao više da izdrži to njegovo samovlašće i življavanje, onda na kraju šta će drugo da kaže? Neće da kaže otišao fini pesnik ili fini advokat, nego, eto, došao je tu, mene ometa, ja taman da uradim veliki posao, on me ometa, mislim. Kad si video posljednji put Vuka Draška? Pa, bila je neka prilika tu pre 4-5 godina na trgu je bilo obeležan 9. mart. Pa, jedna grupa ljudi je htela, ajde dođi, i onda sam se pojavio i tu smo se videli, kratko smo se pozdravili. Moram da priznam, od te 90. godine vrlo retko smo se sreli. Jednom prilikom, samo neprijatno, zahvaljujući njemu, na Ravnoj Gori, kada je on držao one ogromne skupove sa po 30-40-50 hiljada ljudi, ja sam mislim da je to bila 93. godina. Ja sam doveo Biljanu Plavšić, koja je bila potpredsjednik Republike Srpske, da dođe zajedno sa nama u jednoj delegaciji i da položimo venac na spomenik generalu Mihajloviću. Pošto je Vuk obično držao u 12 sati te svoje skupove, mi smo namjerno došli u 2 sata, da ne ispadne da tu sad ometamo taj skup. Međutim, on je to nešto rastegao i kad smo mi došli, on je govorio i bio već pri kraju govora. I nas je bilo možda 100 u toj grupi jednoj velikoj, ali njih je bilo 50.000. I kad smo mi prišli, ti ljudi koji su bili najbliži nama su aplaudirali kad su vidjeli Biljanu i mene sa vencima da idemo na taj spomenik. Ali on je Sabine počeo da ih huška i rekao je, ne znam ko su ovi ljudi, kao nije nas prepoznao i zašto su došli da provociraju i tako dalje. I onda ti njegovi najvatreniji ljudi su krenuli, oni bi Biljanu Plavšić rastrgli da nas nije bilo. Ali mi smo imali 100 vrlo dobrih i vrlo sposobnih ljudi koji su prošli kroz sred te njihove gužve od 50.000 ljudi, došli do spomenika, položili venac i vratili se nazad. Pokojni Osmajlić, moram priznam, jedini je bio razuman pa je smirio te najbučnije i napravio prostor da taj venac položimo. I eto, kakva je to ličnost i kakvi su to ljudi. Mjesec dana kasnije ili 2, Biljana Plavšić nije pružila ruku Slobodanu Miloševiću na Palama. Oni su posle toga počeli dižu nebesa. Biljana princeza, Biljana najbolja i tako dalje. A imali su priliku tu, znači, da dobiju nekoga koji je potpredsjednik Republike Srpske, zvaničnik, koji dolazi i odaje njima priznanje na taj način.
Gde si sve bio u poslednjem ratu? Jesi učestvovao ti u borbama? Pa ja moram da kažem da ja sam jako putovao tada. Po svim prostorima zemlja se još nije bila raspala potpuno. Imali smo isto vreme potrebu i da formiramo stranku, jer ja nisam napravio stranku posle rata, kao što je napravio Arkan i neki drugi. I nama je taj posao kod dobrovoljaca bio samo hiljaditi deo naših aktivnosti. Prosto mi smo imali 4-5 godina već, da kažem, političkog delovanja i obavezu da obilazimo i po celoj Crnoj Gori. A si ti negde s puškom u ruci se bori? Ma ne. Čak i Koštunica se slikao sa Mašin Geverom. Pa i oni, naše vladike su nosile mitralježce i slikali se na tenkovima, a nema ni jedne tvoje fotografije. Ja sam rekao da smo mi vaspitani na staroj srpskoj tradiciji, u kojoj su mnogi srpski najbolji junaci nisu imali čak ni vojnički broj, kao što danas ima, recimo, specijalne jedinice u Americi, imaju samo onaj vojnički broj, pločicu sa vojničkim brojem. Naši ljudi, da kažem, pre njih su bili poznati po tome što nisu imali ni ime, ni prezime, ni čak ni taj vojnički broj. Pa i naši su imali lažna imena, lažne identitete. Radili su za opoziciju, a radili su za Miloševića. Govorili su protiv UDBA, a radili su za UDBA. Pa to nije otkriveno ni posle 30 godina. Prošlo je puno vremena. Ti si jedini bio od početka optužen da te UDBA instalirala na čelo Srpskog pokreta. Pa evo, znate šta je interesantno? Interesantno je da posle 25 godina, znači koga god je iz tog perioda, da kažem, tajne službe i krupni kapital, za koga god su stali, taj je došao na vlast ili sam ili u nekim koalicijama. Znači, naravno, meni nisu dali nikada šansu. Koliko si dobio najviše glasova na izbore? Pa 200.000 92. godine na izborima. Demokratska stranka je dobila možda 20-30.000 više glasova i prošla je u Kragujevcu, jer je bio taj neki modifikovan Dontov neki sistem. Mi smo osvojili nešto manje glasova Demokratske stranke, ali oni su probili cenzus u Kragujevcu i u Beogradu. A mi smo imali ujednačen broj glasova, pošto smo mi bili ipak jedna narodnjačka, da kažemo, stranka, svuda nas je bilo, da kažemo. I se kandidovao ti nekad za predsjednika? 2004. godine sam učestvovao kada je prošla ta priča o Hagu i kada se završilo i znalo da su zatvorene sve buduće optužnice i da neće biti podignuta optužnica protiv mene. Jedan broj prijatelja me ubedio da krenemo na te izbore da bi samo prikupili ta rasuta jezgra, da bi videli, imali tu nekog političkog života i šta može da se uradi, jer i sama procedura kandidature je tražila neku organizaciju. I ja sam tada bio podržan od dve, tri manje grupe, ali mi nismo naravno imali tada ni fondove, niti smo imali mogućnost da ozbiljno kontrolišemo te izbore. Ideja nam je bila pre svega da saopštimo neke stavove i da stvorimo neku strukturu po Srbiji. Naravno da sam osvojio mali broj glasova. Koliko? Zato što je to bilo, pa nisam potpuno siguran, ali mislim da je bilo 6-7 hiljada. 6 hiljada, čini mi se tako. Pa ti si bio idealan čovjek da te pošalju u Hag, da tamo robijaš, da ne bi robijali mnogo drugih ljudi. Jesu nudili tebe da robijaš umjesto tih drugih što su tamo? Pa mislim da je bilo pokušaja. Nisu znali da će se sudariti sa malo opasnijim mangupima koji ipak situaciju na našem prostoru znaju mnogo bolje od njih. Jer mi smo vekovima bili, da kažem, skenirani ovde, pa naravno i posljednjih decenija i posljednjih godina. Uvek je taj uticaj stranih nekih službi bio izražen, ali nikada, da kažem, u tolikoj meri kao što je to posljednjih decenija, posljednjih godina. I jednostavno, kažem, ja sam bio spreman da, i to sam rekao tamo, prva stvar koju sam rekao, da sam spreman i tamo i na svakom mjestu da odgovaram za ono što sam ja radio. Ako je bilo šta kriminalno, da ću da odgovaram. Ali da ne mogu da, naravno, govorim o drugima, niti da mogu da preuzmem odgovornost za ono u čemu nisam učestvovao. Ja se nisam bojao te vrste skeniranja iz Haga, više je pretila ova opasnost da neki ljudi koji su se videli ili se nisu videli, a imali su veliku moć u tim godinama raspada zemlje, u ratovima, da su naivno pokušali
da žrtvuju neke druge ljude. Uostalom, taj sud je legalizovan tako što je neko ubedio Miloševića da ga prihvati, da ga potpiše, da ga legalizuje, jer će on na taj način da se reši Karadžića ili još nekih ljudi. Da će on moći da određuje kome će Haški tribunal da sudi i da će onda šalje ljudi u Hag, a ne da će Hag da traži njega. Sve do tada Srbija imala neku vrstu odbrane celinom. Bilo je teško vreme, bilo je problema, ali braneći se celinom dobijali smo vreme i lakše smo, da kažem, odbijali napade. Međutim, onog momenta kad je počela ta vrsta žrtvovanja, kada je neko rekao, pa šta nas briga za neki grad, kao što je Knin ili teritorija, krajine oko Knina, pa to je samo, ne znam, 50.000 stanovnika ili neko kamenje tamo u Dalmaciji. I kada su rekli, ma dobro, šta ima veze ako se rešimo Radovana Karadžića, to nije nikakav problem. Znači, tada jednostavno taj mogući sistem Srpske nacionalne odbrane je potpuno, da kažem, pukao i jednostavno nije više bilo zaustavljanja u tom pravcu. Znači, nisu mogli tebe da podmetnu u Haškom tribunalu? Ipak, mislim da su ti istražitelji mogli da vide dobro. Ono što je posebno bitno, to je, ja nisam krio to moje učešće, sve što smo radili tada, radili smo javno. Hoćeš opet da se baviš politikom? Moram da kažem da se na neki način 25 godina u kontinuitetu bavim tom nacionalnom politikom. Mene je politika interesa na nivou procesa. Odnosno, neću odustati do kraja života u uverenju da nam je potrebno da obnovimo Srbiju kao državu. Sa svim svojim institucijama, sa svim atributima kakve smo imali, i to na tri principa. Sada, posle 25 godina iskustva, mogu da kažem, koja treba da pomire znači, iskustva iz Kraljevine Srbije, znači one do 1918. godine, iskustva iz perioda Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije, jer tu je postao jedan aparat i postojale su neki mehanizmi, jak državni aparat, neke beneficije što se tiče zdravstva, školstva i zaštite radnika, na koje je narod navikao i koje je narod opravdano, da kažem, sa setom se toga seća i upoređuje i traži. I mi smo mislili na početku da je od toga perioda te SFRJ sve neprihvatljivo i da sve treba precrtati. Ali sada mogu da kažem da bi tu komponentu trebalo ugraditi u obnovu srpske države. I naravno iskustvo naše emigracije koja je sva na zapadu, koja je živjela u tim starim zemljama državnog kapitalizma, ne ovog globalnog današnjeg, nego državnog kapitalizma koji je garantovan socijalnu zaštitu i šansu kakvu ne garantuju danas ove ekonomije u toj neoliberalnoj, odnosno globalnoj ekonomiji. Znači, to su ta tri stuba na koja ja mislim da mi moramo da obnovimo Srbiju kao državu, uvažavajući sva dobra iskustva i uzimajući iz svih tih perioda, ako su živi, najbolje tehnologije. Jer ono što je nama sad problem, tehnolozi iz svih tih perioda, najgori, ideolozi i tehnolozi su se udružili. A ono što je najbolje iz teg perioda, to je negde sa strane i nema šansu. Znači, ja sam potrošio puno vremena da ljude koji se boje, jer mi smo im ranije, moram da priznam, mi smo ranije, verovatno njima delovali strašno, jer smo pretili, smo rekli, kad obnovimo Srbiju, ovo ništa ne važi. Ali mislim da mora dođe do kompromisa. Oni moraju znati da ako veruju u Srbiju, ako hoće da obnove Srbiju, ne mogu je obnoviti samo na titovskim principima, institucijama i tehnolozima. Jesi ti nešto u životu radio osim što se bavio politikom? Jesam, kako da ne. Čime se bavio? Ja sam prvo nekoliko godina radio na železnici. Znači, pošto sam se rano oženio, onda sam ranio na železnici nekoliko godina, tri godine i nešto više. Šta si radio na železnici? Bio sam otpravnik vozova, to je, znači, one što reguliše saobraćaj, da voz ne ode u kukuruz, da kažem. Vrlo brzo posle toga, već od 85. godine sam ušao u te privatne vode, družeći se sa Ikom Floridom. Na početku sam držao i jedan kafić, to je prvi privatni posao, dve godine. Bavio sam se sportom, bio sam mlad. U železnici ja sam imao platu, recimo, 1.500 maraka tadašnjih.
a sa kafićem sam mogao da zarađujem 10-15 hiljada mesečno. Ja sam onda rekao što bi ja radio za nekoga tamo da me neko maltretira i onda smo to napravili. To je prvi posao koji mi se ukazao. Posle toga sam ušao u neku vrstu proizvodnje tamo u Pazovi. Jedni drugima pomažu, pošto nisu konkurencija. Tržište je veliko. A šta si proizvodio? Pa to je ovo guma, plastika. Znači, prvi proizvod koji sam pravio su bili oni čepovi za saobraćajne znakove. Ima cev od znaka pa gore na vrhu, da ne ulazi prljavština i voda, onda se to... To mi je jedan prijatelj pomogao da krenem u to i mi smo tako... Bilo je recimo 3000 malih zanatskih radnji u Pazovi. Znači, svako u dvorištu imao po neku mašinu, neki alat i to se radilo. Međutim, kad sam počeo, kad sam uleteo u ovu priču oko politike, da kažem, u stvari za mene jedna vrsta nacionalne borbe, nisam mogao da budem u mestu, morao sam puno da putujem. Onda sam posle toga krenuo u neku vrstu trgovine više nego proizvodnje, zašto proizvodnja traži čoveka da bude tu u mestu. Najviše, u stvari najduže sam radio sa ovim jednim prijateljem iz Engleske, sinom od mog učitelja političkog iz Engleske, mladim čovekom. Radili smo više od 10 godina izvoz, gledam sad ovde ovo, Brodskog poda našeg ovde iz Srbije. Znao sam neke proizvođače i znači nas dvojica smo zajedno organizovali taj izvoz Brodskog poda, pre svega u Britaniju, a i nešto i za Belgiju i Nemačku. I to nisu bili neki poslovi, da kažem, milionski, ali bilo je dovoljno za izdržavanje kancelarije, za ta putovanja i to se zadržalo na tom nivou. Mirko, svi se ljudi čude, otkud ti na slobodi, otkud ti živ posle svega? Pa pravo je čudo, da kažem, kako je jedan stari komunista, negde krajem 80. godina, kada smo se mi pojavili kao jedna neformalna grupa mladih ljudi koja je bila zabrinuta za nerešeno srpsko nacionalno pitanje i kad smo se pojavili kao Srbi sa srpskim zastavama, sa ikonama Svetog Save, sa Karađorđevim slikama i sa zastavom bez petokrake, on je iskreno rekao, začuđen, otkud sad ovi, zar mi nismo završili posao? I moram da kažem da stvarno je pravo čudo posle ovih 25 godina da srpski nacionalni pokret je živ, da srpska nacionalna ideja nije mrtva i da ljudi koji su bili spremni da idu tim putem još uvek postoje. Šta je mislio taj komunista? Otkud vi, kad su komunisti takve kao što si ti, još 45. zakopali u grob? Odakle vi iz groba izašli? Pa da, oni su računali da je urađen posao tako što je veliki broj ljudi, nekoliko miliona, nažalost, nikada to nije utvrđeno, tačan broj, nisu popisane nikada ljudi koji su otišli iz Jugoslavije. Otišao je veliki broj Hrvata, otišao je veliki broj nekih drugih, da kažemo, grupa iz Jugoslavije, ali broj Srba, nažalost, nikada nije utvrđeno i pominje se između 2 i 5 miliona, kao da smo mi narod koji ima 200 miliona, pa nam je svejedno da li je 2-3 miliona gore-dole. I računali su da taj proces sa jedne strane, sa druge strane, jedan vrlo, na početku, jedan vrlo grub proces asimilacije, da kažem, uterivanja jugoslovenstva i komunizma, a sa druge strane, kasnije, 70. i 80. godina, jedna vrlo pitka, potkupljiva priča koja je uradila više posao nego zatvaranje, ubijanje, hapšenje i, da kažemo, tamničenje ljudi. Te godine, između 70. i 80. taj lep i slatki život u toj Jugoslaviji je uradio, iskreno govoreći, ogroman posao i zato se taj čovjek i začudio. Jer je smatrao da škole u koje smo mi išli, iz kojih smo se vraćali i pobeđivali babe i dede da Bog ne postoji, da Vojvoda Mišić nije bitan i da sve što je činilo, da kažemo, srpski identitet nije važno. Tako da, eto, zato je bilo to iznenađenje. A ja mogu da kažem da danas, posle ovih 25 godina, kada je vaskrsla srpska građanska, nacionalna i državotvorna ideja i posle svih ratova koji su se desili, u pokušaju da dođemo do svoje samostalne i slobodne države,
I danas bi mogli da se čudimo, posle svega što je primenjeno nad nama, kako smo toliko žilavi, kako opstajemo i kako i danas većina ljudi nije odustala od ideje. Kako je moguće da niste završio u Hagu? Kao optužen jesi prvi počeo? Ja sam bio jedan od nekoliko stotina osumnjičenih koji su bili, da kažem, na onom krupnom političkom planu interesantni njima za razmatranje. 2002. u decembru i u januaru 2003. u tri navrata sam dao izjavu u kancelariji Haškog tribunala u Beogradu i posle toga nisam pozivan. Šta su te oni pitali? Pa ja sam bio interesantan kao čovek koji je učestvovao u formiranju političke scene na prostoru bivše Jugoslavije, pre svega u Srbiji, u Beogradu, i ja mislim da su pre svega mislili i gledali da li od mene mogu da naprave svedoka. Pošto ja nisam imao jednostavno Bog i neki ljudi koji su odlučivali u to vreme o životu i smrti, nisu dali da imam bilo kakvu vojnu, političku, policijsku ili bilo koju drugu civilnu funkciju. Niti ovde, niti preko Drine i Dunava. A jeste nudili da budeš svedok protiv Miloševića, protiv Frenke Josimatovića, Jovice Stanišića, Šešelja? Pitali su me da li ih poznajem. Ja nisam mogao da budem svedok, jer oni su na početku, kako sećate, oni su na početku nazvali te svedoke insajderima. To bi značilo da može da svedoči samo onaj ko je na toj strani, ko je tu bio unutra. Ja sam bio jako blizu, jako često su se dodirivali naši pokreti, ali ja nisam bio na toj strani, nisam bio unutra. Tako da prosto nisam mogao... Ti nisi bio deo zločinačkog poduhvata, takozvanog u Hagu. Da, ja sam to u jednoj emisiji tih godina, kada sam bio sa Aleksandrom Vučićem u Kragujevcu, koji je tada bio radikal, kada je podignuta ta optužnica za udruženi zločinački poduhvat i tih 15 ljudi koji su nabrojani pored Miloševića, bio je Bora Borović advokat i nas dvojica. I ja sam rekao da nemam nikakve dokaze niti bilo šta što bi moglo tereti te ljude za to. Ali sam rekao da sam ja među tih 15 ljudi sa Miloševićem, ja bi se sam prijavio tamo i zajedno sa njim bi se branio. Jer tih 15 ljudi koji su pomenuti, oni jesu njegovi najbliži saradnici. I on im je omogućio vrlo dobar život, veliku promociju i dao im šansu da preko reda rade posao za koji su verovatno bili spremni i mnogi drugi ljudi u državnom aparatu ili u, da kažem, običnom narodu koji se školovao i pripremao za državnu upravu. To nije bilo prijatno tada za moje sagovornike, ali ja to i danas mislim. Mislim da je sramota to kako je Milošević prosto, da kažem, ostavljen, da se sam brani, iako je u jednom periodu imao toliko onih ljudi koji su, da kažem, bili ili njegovi sledbenici ili njegovi najbliži saradnici, i prosto je sramota, da kažem, na koji način su oni bežali od svoje odgovornosti. Na kraju ispalo da niko Milošića nije poznao. Da su ga svi videli na televiziji. Baš tako. I imate ljude koji su, kažem, tada u tom periodu mislili stvarno da su ono bogovi ili blizu Boga. Kada je došlo vreme podvlačenja linije, kada je trebalo da se stane i da odgovor o svom učešću u tim godinama, pred rat, u toku rata i posle rata, mnogi od njih, svejedno da li se radi o generalima, da li se radi o visokim političarima, da li se radilo o nekim direktorima ogromnih firmi ili o ljudima koji su bili u medijima, oni se ponašaju kao da su bili na čelu nekih humanitarnih organizacija ili da su bili direktori nekih obdaništa za decu ili škola. Ja sam zato otišao tada po pozivu. Poziv mi je uputila lično Karla Del Ponte. Imao sam razgovor sa ozbiljnim istražiteljima i ja sam im odmah rekao da ja mogu da kažem sve o onome kako sam i zašto ja učestvovao, da kažem, u tim ratovima, a da drugi treba da kažu ono zbog čega su oni i šta su radili u tim ratovima. I to je bio vrlo dobar razgovor. Zašto su oni tebe sumnjičili? Pa nisu mi odmah rekli sve. Znači, njih je interesovalo, naravno, pre svega taj ratni period, ali ih interesovalo jako i taj predratni period. Da kažem,
osnivanje političke scene u Srbiji, jer naravno smatraju da i sam rat je došao kao posledica, da kažemo, nepomirljivih političkih stavova, pre svega u Srbiji i Hrvatskoj. I interesovali ih je, da kažem, hteli su da vide da li sam ja neko ko je bio, da kažem, deo tog državnog aparata, ili sam neko ko je tolerisan od strane tog državnog aparata, ili sam neko ko je bio čak i žrtva tog državnog aparata. Tu smo mogli da razjasnimo ta neka pitanja koja su vrlo bitna za mene, a bitna su i za Srbiju, ja mislim. Ono što ja znam i ono što mislim, to je da je u tom periodu, ko ne razume tu stvar, neće razumeti ništa. To je da mi smo imali, znači, sukob prvo unutar Komunističke partije Jugoslavije. Znamo za one sednice, raspad, razilaženje, razdruživanje, kako su govorili Slovenci. I tada su stvorene dve vrlo jake grupe komunista u tom post-titovskom periodu. Jedna je ona koja je bila, da kažem, titovska, koja je htela po svaku cenu da sačuva svoje pozicije, i druga je ona koja je stvorena oko Miloševića u Srbiji, koja je tražila neku vrstu reformi jugoslovenske države, pa je na kraju, videvši da je to nemoguće, nabasala i na pitanje da bi mogla da se obnovi Srbija. To nije bio njihov cilj na početku. Oni su imali obračun svoj, unutar partijski, i ja mislim da je i sam rat, da kažem, došao kao posledica tog obračuna. Komunisti i Titovi generali u Hrvatskoj, a znamo na čelu Hrvatske su bila četiri Titova generala, Špegelj, Manolić, Boljkovac i Tuđman, sa po bar 40 godina komunističkog staža. Oni su izabrani da sprovedu taj program osamostaljenja, otcepljenja Hrvatske od Jugoslavije. Sa druge strane, mi smo imali, da kažem, potpuno jednu konfuznu situaciju oko toga u kom pravcu bi trebala da ide neka borba i zalaganje Srbije u tom raspadu koji je bio neminovan. Ono što je meni tu interesantno, to je ta snaga. Šta je činilo snagu te dve struje? Kažem, ovi jedni su verovali u Tita i bili su jako dobro organizovani, naravno, imali su sav savezni aparat u svojim rukama, medije, da kažem, mnoge firme jake, veći deo vojske, postala je ta savezna državna bezbednost. Sa druge strane, Milošević, ja mislim da je imao jednu grupu ljudi unutar tog komunističkog aparata i unutar tih službi bezbednosti, koji, ja mislim, da bi mogli da ih nazovimo, da kažem, uslovno Rankovićevcima. Onima koji su bili, da kažemo, neka vrsta nemogućeg, odnosno takozvani srpski komunisti. I oni su, da kažem, pomogli Miloševiću da unutar komunističke partije i na nivou Jugoslavije, na nivou Srbije, zauzme jake pozicije i da dođe na vlast. Znamo da je on došao na vlast bez izbora. Znači, ali je posle toga u tim događanjima naroda, kako se to nazvalo, učvrstio tu svoju poziciju jer je shvatio poruku. Znači, spontano se desilo stvarno oko kosovskog pitanja, veliko okupljanje naroda, pre svega u Vojvodini i na Kosovo i Metohiji, a kasnije se to prelilo i u Crnu Goru, delimično, i završilo u Krajini, u Republici Srpske, odnosno nekadašnje Bosne i Hercegovine. U tom pokretu su postale dve struje. Ta struja, da kažem, polukomunistička, polusrpska, koju je Milošević, da kažemo, kontrolisao i koja je bila okupljena oko njega i njegove ideje promjene Ustava Srbije. I postojala je, da kažem, jedna spontano nastala prvo neformalna grupa, kasnije jedna vrsta pokreta, a posle se to organizovalo i u neka udruženja i u političke partije, jedan potpuno, da kažemo, vaskrsli srpski nacionalni pokret. Na početku, da kažem, su postojali možda, da kažemo, ciljevi oko kojih smo se slagali. Otkud ti u Srpskoj revoluciji? Igrao si košarku? Jesam, uopšte nisam bio. Gde si igrao ti? Nisam bio zainteresovan za politiku. Igrao sam u Staroj i Novoj Pazovi, bio sam i u Zvezdi jednu godinu. Ali, kažem, nisam bio zainteresovan. Ali na kupi, nisi ulazio.
Pa dobro, u Zvezdi nisam stigao da igram, nisam imao, da kažem, sve uslove administrativne rešene, ali u ovom sam igrao, da kažem. To je sve do neke druge lige u Staroj Jugoslaviji. Ti si igrao u Pazovi? Jest, u jednoj i drugoj, u Staroj i Novoj. A politika te nije tad zanimao? Pa nije, moram da priznam da ne, ali pitanje nacionalnog identiteta, pitanje stare srpske države koja je bila zatrpana, one države kralja Petra, da kažemo, u tome jako interesovalo. Jednostavno odrastao sam u takvoj porodici koja nije imala dileme oko tih pitanja, koja je vrlo jasno znala kad kažemo naš jezik da se misli na srpski jezik, kad kažemo naše pismo da se misli na srpsko pismo, kad kažemo naša vojska da se podrazumeva srpska vojska i šajkača. A otkud ti tu? Ko je tebe angažao? Smatrao se da si ti neki eksponent državne bezbednosti, da je cela ta antibirokratska revolucija i ta vaša udruženja u Pazovi, van Srbije, da je to sve organizovala državna bezbednost, da ste vi ko zna od kada angažovani. Je to bilo spontano ili je to bilo organizovano? Ovo što mi danas imamo kao političku scenu, i naročito u zadnjih 15 godina, to jeste rezultat delovanja takozvanih naših tajnih službi i stranih službi. Ali moram da kažem da imam dokaze da niti te naše službe, niti bilo ko drugi nisu osnovali političku scenu u Srbiji. Oni je jesu oblikovali, jesu je doveli do ovog sadašnjeg izgleda kakav jeste, ali je nisu osnovali. Prosto logika govori o tome. Znači, 89. godine oni imaju pre svega posao da Miloševića pripreme da ne bude više onakvi kakvi su bili komunistički lideri pre toga. Znači, mlađi čovek, drugačiji, tolerantniji, znamo da u tom periodu nisu zabranjivane knjige, filmovi i tako dalje. Ali su oni bili protiv višestranačkog sistema. Ideolog njihov, pokojni akademik Marković, on je tada govorio o pluralizmu u okviru Socijalističkog saveza. Bez partijna demokratija, tako nešto. Jest, jest. Tako da, naravno da oni nisu bili za to. Oni su pokušavali, znate da je ta savezne službe i institucije, one su napravile ono zašto su oni mislili da im treba, a to je Savez komunista pokreta Jugoslavije, takozvana generalska partija. Oni za bolje nisu znali? Ne, oni su probali preko toga, znači. Pa su, naravno, pravili neke kompromise sa ovom strujom koju je Milošević vodio, negde su se dodirivali i drugo, vi znate, i u vašim emisijama su bili gosti koji su govorili o tome da su oni razmišljali čak i o državnom udaru 1991. 2. 3. šta ja znam. Prema tome, oni nisu prosto školovani da prihvate višestranački sistem. Koga si ti prvog upoznao od tih Srba? Mi smo imali, pre nego što su stranke nastale, mi smo imali više od 2 godine taj prvo neformalni pokret oko pitanja koje je pokrenuo Miloševića, to je promjena Ustava Srbije. A kako se zvao taj pokret? Sava? Prvo je bio neformalni pokret, znači ljudi se skupljali na tim skupovima za, to je bila neka vrsta plebiscita, referenduma za skoro cela Srbija, sećate se, ustala na to da se Srbiji vlate nadležnosti. Oj, Srbija, iz tri dela, ti ćeš opet biti ceo. Tačno, to je ono što oslikavala ta pesma. Ali suština je bila promjena Ustava Srbije. I ja sam eto prvo odrastao u mestu u kome su čak i komunisti. To je jedina komunistička organizacija na prostoru cele Vojvodine, koja je u to vreme javno protiv državnog stava glasala za promjenu Ustava Srbije. Ta mesna komunistička organizacija kod mene. Drugo, to je mesto... Ti si bio član partije? Ne. Ne, ali naravno družili smo se s tim ljudima, znali smo sve to što se dešava. Čak kad smo krenuli u tu podršku Srbima sa Kosova, koji su dolazili, sećate se, u Beograd, pa u Novi Sad, da zatraže pomoć da ih neko sasluša. I oni su godinama dolazili tu kod Skupštine, ograde ih kao neke retke zverke i nikad niko nije hteo da ih ozbiljno... Kao u kavezu su. Jest. I njihov dolazak u Novi Sad, kada im tamo nisu dali struju, vodu i sve ono što je bilo, to je ono što je mene iniciralo da se uključim. Ja tada nisam bio, ali kad sam video izveštaj, bilo mi jako žao što nisam znao, nisam pratio uopšte te događaje, ali smo videli u vestima te događaje, tad su bili tamo
čini mi se Šešer, Olivera Katarina i neke druge javne ličnosti, ali to nije uspelo. I mi smo stalno govorili, ko zna kad će biti nova prilika, kako smo to propustili, kako nismo znali da dođemo i damo podršku. I sledeća prilika se ukazala brzo. Oni su najavili skup u Pančevu, posle nekoliko nedelja, i mi smo se, ta naša grupa iz Pazove, nas 15, koji smo se znali godinama, koji smo zajedno slavili Srpske nove godine, ne znam, odlazili u crkvu, išli na te tribine u Beograd književnika, družili se sa nekim ljudima, da kažem, starijim intelektualcima koji su nam bili uzor u tom vremenu i prosto bilo je neminovno da se negde tako pojavimo. I to Pančevo, to je bila jedna stvarno potpuno spontana pobuna u kojoj je na ulicu izašlo možda i 50.000 ljudi. U tim spontanim demonstracijama gde smo mi došli da vidimo Srbe s Kosova, njih su sprečili da dođu. A mi tako, da kažem, sa tom vrstom ikonografije, sa Karađorđevim fotografijama, sa ikonom Svetog Save, sa srpskom zastavom, sa šajkačama i sa onim takozvanim crnogorskim kapama i ličkim, kad smo se pojavili, većina tog naroda je mislila da smo mi u stvari sa Kosova. I posle nekog vremena mi smo došli do železničke stanice, doveli tamo gomilu naroda i oslobodili smo te neke koji su bili zarobljeni, kojima nisu dali da dođu u centar grada, ispozdravljali se, izljubili i onda smo počeli da pitamo jedni drugi odakle ste i onda shvatimo da je većina ljudi iz Kovina, iz Vršca, iz Pančeva, iz Pazova, iz Novog Sada, neki iz Beograda i da skoro niko sa Kosova nije uspeo da se tu probije. I eto tu, da kažem, od Pančeva, malo posle toga mi smo zakazali skup u Pazovi i to šta je bio povod? Gledali smo onu 14. ili koju sednicu. Posle tog Pančeva, Stipe Šuvar, koji je predsedavao tom sednicom, je rekao doslovce, na kraju nećemo dozvoliti koje kakvim Milutinima, misleći na Milutina Danka Popovića, da vršljaju po državi i po ulici, da uznemiravaju i tako dalje. Odnosno, zapretio je, otvoreno da se to mora rešiti, kako oni kažu, u sistemu. Ja sam odmah posle toga otišao i poslao telegram da ćemo mi napraviti skup u Pazovi. Naravno, pre toga sam se konsultovao s jednim prijateljem koji je dobar pravnik, vrhunski pravnik, koji mi je rekao šta i po tom komunističkom ustavu je bilo dozvoljeno okupljanje. Ali su bile malo strožije mere nego danas. I mi smo sve te tačke ispunili kako treba po ustavu. I kada se to desilo, sutradan je došla grupa vodećih komunista iz Novog Sada u Staru Pazovu, znači borci, kako su oni to zvali, svi zajedno, borci, omladina, komunisti, Sovjetski savez, prekinuli su rad tamo direktora, sve iskupili na jedno mesto i tražili su da mene uhapse, zato što sam zakazao taj skup. Srećom, na čelu policije tamo bio neki pismen čovek, nije bio kursista, i čovek koji je bio u sudu, mladi sudija, koji je tamo moj komšija inače isto, su rekli, izvinite, ali oni su prijavili skup u skladu sa pravilima, odnosno s kako ustav predviđa. I naravno, tada, pošto nisu me uhapsili, pozvali su nas na sastanak da vidimo da li može da se napravi neki kompromis da nas ubede da odustanemo od toga. I to je moj prvi politički sastanak, da kažem, na kome sam učestvovao. Kako to izgledalo? Pa to je ono klasično u malim mestima, znači one sale stare u kojima se zasedalo, gde je bilo jedno 400 ljudi, onih aktivista, od toga bar jedno 100 onih partizanskih boraca. I ono što je posebno interesantno, ti ljudi su bili na naše strane. Šta su ti rekao? Ništa nisu rekli, ali kada su došli ovi vlastodržci i kada su vršili pritisak, oni su rekli, ne vidimo šta su ta deca pogrešila. I javno su stali na našu stranu. I mislim da je to zbog toga što su to ljudi uglavnom sa teritorije NDH, koji su dobro zapamtili, mislim, drugi svetski rat i koji su videli da mi nemamo ništa, da kažem, da ne radimo nikakav antidržavni posao. A šta su ovi komunisti govorili? Oni su tražili da mi odustanemo od toga, da će oni to rešiti u okviru institucije i tako dalje. Jesu ti pretili hapšenje?
I ja kad sam čuo, ja znam samo da je bio neki Šogorov, taj koji je bio zamenik Krunića tada, on je tako preteći se obraćao. Ja sam rekao, ja ne znam da li ste vi ludi ili stvarno pravite ludi. Jer ne čujete šta vi ljudi pričaju, čak i ovi najstariji. Mi nemamo šanse da odustanemo od toga i sve što smo hteli napisali smo u toj prijavi za skup. I onda su oni počeli oko sebe da se konsultuju i dali su nam kao neko kompromisno rešenje da taj skup bude organizovan, da se pridruži Socijalistički savez i da bude u zatvorenom. I ponudili su školsku salu koja može možda sa sve parketom da primi 2000 ljudi. I ja sam onako više instinktivno i malo, da kažem, hteo da blefiram, pa sam rekao, ne može sportska hala, mi planiramo će biti 10.000 ljudi. I nema problema, neka učestvuje kogod hoće. I Socijalistički savez, mi nemamo ništa protiv, ali samo da ne određujete govornike sa naše strane. I oni su tako i pristali na to. I stvarno je bilo 10.000 ljudi. Iako sam... Gdje je bilo na trgu, šta? To je bilo na trgu ispred škole u Pazovi. Došlo je puno ljudi, naravno, iz Pazova, ali bilo je puno ljudi iz Beograda, iz Novog Sada, sa druge strana. Došli su ljudi sa Kosova. I to je onaj skup čuveni na kome je jedan zastavnik vikao ne dirajte Tita. A desilo se tako što posle, ja mislim, 26 govornika, izašao jedan naš sugrađan koji se preselio u Zemun i koji je tada rekao, vidim ja, vi pričate ovde razne stvari, ali niko ne pominje glavni problem, da je glavni problem Kosova vezan za Tita i ono što je najgore za njih bilo, on je dobio aplauz od svih 10.000 ljudi. Jedini koji je galamio je bio taj zastavnik u penziji koji je vikao ne diraj Tita i tu se skup prekinuo. Mi smo tada postali interesanti svima, medijima, verovatno i raznim službama i svako je pokušao da vidi šta je to sad odjednom. A čekaj, iz toga je nastalo Društvo Sava. Posle čitavi godinu dana, znači, tako jednog neformalnog delovanja, nastalo je iz onog dela koje su oni mogli da kontrolišu, koje je bilo bliže Miloševiću, nastala je takozvana solidarnost. I registrovano je tako. I nas ubeđivali, tu su bili Šolević, Ilija Živković, oni ljudi iz Novog Sada. I mi smo, nas ubeđivali se tome priključimo. Ali mi nismo, zato što su oni nazvali Jugoslovensko udruženje Solidarnost. Jer mi smo od početka, kažem, bili jasno opredeljeni za to da treba da se obnovi Srbija kao država sa svim svojim atributima, na svim svojim slavnim tradicijama i, kažem, prosto nas je držala ta ideja. Ima jedna interesanta stvar, da su nas nekoliko meseci pre toga ubeđivali da uđemo u komunističku partiju, da bi učestvovali u preuzimanju vlasti u Vojvodini. I naravno, mi nismo to hteli, ja sam rekao, da je da 88. 9. godine ulazim u komunističku partiju. A s druge strane, mi nismo se uključili u taj pokret da bi bili deo vlasti. Da li su neki tajni agenti u Baši pokušavali kontakt s ovom tad? Verovatno su nas jako pratili, osluškivali, gledali šta radimo, ali, kažem, neka druga vrsta ljudi tako okolo je dolazila sa tim porukama. Da bi bilo dobro da mi... Jer ono šta se desilo, Miloševiću, kažem, osim tih komunista u Novoj Pazavi i možda još ponegde, oni u tom državnom aparatu u Vojvodini nisu imali nikoga. To su bili sve protivnici tih promjena. Automaše. I onda je on faktički na kraju, pošto iz ovog narodnog pokreta niko nije hteo tu da se priključi, on je na kraju pronašao dva činovnika u opštini Bačka Palanka, ne ljude iz politike, Kertesa i Pankova. Oni su bili činovnici, administracija u opštini. I oni su tada u Novom Sadu preuzeli. Koga si prvo upoznao? Šešelja ili Vuka Drašković? Pa prvo sam upoznao Šešelja. Gde? Šešelja sam upoznao kod njega kući. Tako što smo čuli da on ima muke i probleme, da živi u nekom malom stanu u Zemun Polju sa majkom i sa sinom i da ima problema uopšte sa, da kažemo, novcem, sa životom, kako da prehrani porodicu. I čuli smo da on piše neke knjige koje sam nešto pravi i fotokopira i sklapa i onda od prodaje tih knjiga, da kažem, izdržava porodicu. I mi smo došli prvo da ga upoznamo i tamo je bilo nekoliko njegovih prijatelja koji su mu pomagali u tom poslu. I onda i mi kad dođemo pričamo sa njim pa idemo u krug onako i
te fotokopije stranica slažemo i pravimo knjige. Eto, tako sam ga upoznao, što smo hteli tu da pomognemo. Kakav utisak je Šešelj ostavio na tebe? Ostavio je utisak jednog prilično nervoznog i nestabilnog čovjeka. To je ono što mi se nije dopadalo. Šta je, ti nešto direktno na tebe? Ne, nije na mene, ali na majku. To mi se nije dopalo. On je, kad smo mi 89. godine već opredelili se da budemo stranka i da pomognemo u uspostavljanju višestranačkog sistema u Srbiji, mi smo pozvali u Pazovu Kostu Čavoškog, Radeta Stojanovića, pokojnog profesora, i Milana Komnenića. I napravili smo tribinu o višestranačkom sistemu. Tada se u Beogradu već uveliko znalo da će biti obnovljene bar dve političke partije, Narodna radikalna i Demokratska stranka. Pripreme su već bile uveliko u toku. Znači, znalo se da je vreme sazrelo. Uveliko je već oko nas svuda zaživeo višestranački sistem. Mi smo znali, mi smo već bili faktički kao neka vrsta političke stranke organizacije, samo što to nismo formalizovali. I tada, u leto 89. godine, Šešelj nas ubeđuje da ne pravimo tu tribinu. Da će to biti užasna šteta za Srbiju, da je to problem. On je imao argumente da će to štetiti Srbiji, da je to nepotrebno, da imamo sada jedinstvo. Verovatno je razmišljao kao i Mihajlo Marković o tom bespartijskom pluralizmu. Šta će nam imamo vođu, kad imamo Miloševića koga svi vole? Imamo vođu, imamo, da kažemo, ideju, sve funkcioniše dobro i to će nas samo podeliti. I to je ono što karakteriše ne samo njega, nego i te dve političke strukture koje su nastale iz toga, SPS i radikale, što oni su stalno tražili monopol na to takozvano nacionalno pitanje. I kogod je, kogod nije sa njima, ko nije formalno član njihovih organizacija... On je izdajnik, on je strani plaćenik. Nisu mogli da zamisle da bude partner. Neka bude i manji partner. Može i jedan čovek da bude partner. Ne. Ko nije... U njihovoj organizaciji... Oni su imali tapiju na srpstvo, a svi ostali su sumnjivi Srbi. Tako su hteli, da, i to je ono što se meni nije sviđalo. Kako si upoznao Vuka Draškovića? Pre toga smo išli na neke tribine koje je crkva organizovala, gde su učestvovali uglavnom Komnenić, Vuk, Matija Bećković, i tu smo, da kažem, imali prve neke kontakte. Ali prvi ozbiljni politički razgovor smo krenuli u čuvenom klubu književnika. Mi smo došli, to je bilo isto to već krajem 89. godine, kad smo već sve pripremili za proglašenje partije, ali smo čekali godišnju skupštinu Save koja je padala na Badnje veče. Solidarnost je bila, znači, ta organizacija koja je nastala iz te antibirokratske revolucije, takozvane. A Sava je autentičan nacionalni pokret, eto, posle tog događanja, isto 88. godine, znači, ti koji nisu bili, da kažem, tako organizovani kao oni, mi smo hteli autentičnu srpsku organizaciju i naravno dali smo ime po Svetom Savi. I to je već govorilo o razlikama između nas. Mi smo to napravili kao neku vrstu kulturnog kluba. Nešto se zalagati za obnovu naših vrednosti, za pismo, za jezik, kao što su pravili i Slovenci gore kod njihove neke pokrete u to vreme. I tu smo okupljali uglavnom ove intelektualce koji su nam bili uzori, koji su bili, da kažemo, neka vrsta naših učitelja u tom periodu. I kada je trebalo da to preraste u SNO, u stranku, mi smo na ulazu u klub književnika sreli Vuka Draškovića i njegovu suprugu Danicu. I Danica, onako kako jeste, rekla nam je, pošto je čula da će Demokratska stranka da se obnovi, da obnovi svoj rad, ona je rekla, dajte što ne napravite neku srpsku stranku, ovi su gori od komunista, misleći na Demokratsku stranku. I mi smo rekli, pa mi smo sve pripremili, samo čekamo godišnju skupštinu da bi to obznanili. I onda je ona rekla, ajde, dođite kod Vuka, nek vam on pomogne kao pisac, neka taj program malo koriguje, rediguje, stilski obradi i tako dalje. I tako je to počelo, da kažem, u političkom smislu. Više smo ovako s nogu popričali, razišli se i posle nekoliko dana smo se našli kod njega u stanu. Na tom sastanku prvom kod njega mi smo doneli program, koji je klasičan politički program, sa jasnim tezama, ciljevima i tako dalje. I on je to uzeo, rekao, dođite za jedno 7 dana, tako je bilo kad smo došli. On je od programa koji je bio na 4-5 strana, sa jasnim političkim tezama, napravio 30 i nešto strana, gde je 6-7 strana bilo
posvećeno Titu, mislim. 6-7 strana muslimanima. Nekoliko strana o tome zašto Šiptari treba da idu preko prokletije i tako dalje. Mi smo bili protiv toga, ne protiv te njegovog pisanja, nego prosto smatrali smo šta će u jednom programu jedne nove srpske političke stranke posle 100 godina, mislim, priče o Titu, o muslimanima, o Šiptarima i tako dalje. I jedva smo nekako to uspeli da smanjimo na pola. I mnogi ti delovi njegovi su ostali, ali smo uspeli ipak to da svedemo na neku meru i da to ipak deluje kao politički program. Da, u Pazovi je bio skup. Badnje veče. Badnje veče. Vi ste stavili slamu. Vratili smo. Stavili ste orahe. Sve ono što se na badnje veče radi. I to je bio šok. Znači, ljudi su bili šokirani što su bila deca koja su upalila sveće, što je bila dole slama, što su bili badnjaci, što kažeš, orasi i tako dalje. I naslovi su bili strašni po novinama. Šta je bilo? Pa ono, po vampiri i tako dalje, mislim. Što najgore, čak ni crkva nije bila spremna za to. Kako se Vuk ponašao? Vuk znao te običaje badnje veče i tako? Pa dobro, to nije toliko bio problem, jer on je išao, ipak crkva je organizovala mnoge promocije njegovih knjiga, a i to nije bio neki verski događaj. Ne znam ni danas to. Znam da je išao u crkvu, a sad da li je... A ono što je interesantno za mene, to je posle toga. Da, i šta kažem? Ti napade stravičnika su došli. Kad se lomilo, što kaže. I mi smo imali sastanak kod njega u kući, gde je on pokazao da je vrlo slab, da je kukavica, da je strašan paničar. Šta je tebi Vuk govori? Gotovo je, pohapsit će nas, menjao je boju, gledamo vesti te, on se zacrveni, stavlja maramu na glavu, ko Šojić u onim serijama, i onda pokojni Aca Spasić, divan jedan advokat, uđe, nije znao da mi već pričamo i da on pada u nesvesti, uđe i kaže, a Vuče, što nešto izgledaš loše danas. I onda on ponovo, mi ga taman kao smirimo, on ponovo. Ali ono što je za mene bilo neprihvatljivo, to je ono što sam vidio tada u odnosu između njega i Dane. Mi koji smo vaspitani potpuno na jedan drugačiji način, videli smo ženu koja je hrabra, koja je odvažna, koja je odlučna, koja čak na neki način jedva čeka izazov, da kažem, koji dolazi sa druge strane i spremna je za borbu. I u jednom trenutku ga je tako opsovala i rekla, ili ću napraviti čoveka od tebe, ili ću se razvesti od tebe. To je ono što je za nas bio šok veliki, da vidimo čoveka koga smo mi zamišljali kao vođu koji je izgledao onako markantno, šarmantno. Mi smo očekivali stvarno da ulazimo u period u kome ćemo morati da prođemo kroz faze ozbiljnih napada, da će možda i biti glava u torbi, da je, znali smo, iako smo bili mladi, šta nas čeka i kroz čega prolazimo. Interesantno je da vrlo brzo posle toga, 31. januara, mi smo zakazali demonstracije ovde u Beogradu. To su prve demonstracije na kojima je isečena petokraka sa zastava. Kao u Rumuniji pre toga. Kao u Rumuniji pre toga. I ogroman narod je došao, nismo imali ozvučenje, nisu nam dali struju, i tu na trgu je bilo gomila sveta, nekoliko desetina hiljada sigurno. I to je bio posljednji pokušaj kao nekog pritiska na Miloševića, da se on opredeli, hoće li... Da dopušti višestranačke izbore. Jeste, hoće li da bude... Iako su oni već održani svuda okruženi. Svuda održani, mi smo probali da ga ubedimo da bude, da kažemo, predsjednik svih građana, da se ponaša tako, da ne bude samo šef komunista u Srbiji. I na taj skup Vuk Drašković nije teo dođe. Bio je gore, tako su nam rekli bar, u Tanjugovom pres centru od Ozga sa Sprata je to sve posmatrao. Tu je bilo velikih zahteva, formirala se vlada nacionalnog spasa, Radio Beograd, drugi program, čak čini mi se, objavio to. Neki ljudi koji su predloženi u tu vladu došli tu da se pojave. I došli smo pred zgradu Miloševiću da uručimo taj neku vrstu ultimatuma zahteva. I kad smo pošli tamo, išli smo prvo do Slavije, pa smo napravili krug i u povratku sa Slavije kod Londona priključio se Šešelj sam, potpuno sa
pokojnim Vojinom Vuletićem, njegovim bliskim saradnikom i u to vreme možda jedinim saradnikom. Došli smo do Miloševićeve zgrade i on tada nije uopšte imao tu vrstu obezbeđenja kakva se kasnije pojavljivala. Bio je bukvalno jedan ili dva policajca, oni koji dežuraju ispred. I mi smo tu do vrata došli. I tu ispred vrata čekali, niko nije htio da izađe dugo, tu je bila galama, bilo je puno navijača Zvezde Partizana koji su bili zajedno tada. I posle nekih 15 minuta izašao je Kertes, koji je mislio da ima taj autoritet kao neki narodni vođa iz onog pokreta i pokušao je da nam se obrati. I krenuo je ono sa njihovim stardanim drugovi i drugarice, a onda su ovi Zvezdini Partizanovi navijači ga ipsovali debelo, a ovaj što je bio pored njega, neki njegov adjutant mu rekao, ovi su nacionalisti, moraš da im kažeš braći i sestre, proboj i tako, ali naravno niko nije te da ga sluša. Kad su shvatili s kim imaju posla i kako to izgleda, posle jedno 15-20 minuta je onaj tadašnji šef Beogradske policije, Bižić, on je organizovao veliko hapšenje. Uhapsili su nas jedno 400-500 sigurno. Šešelj je ostao na stepenicama tu i to su novine posle i prenele. Pisalo da je molio da i njega uhapse. A nisu hteli Šešelju? Pa nisu, zato što su znali ko je organizator skupa. On nije bio organizator skupa, oni su nas pohapsili. A Šešelj te je nudio da ga uhapse? Da, da. I pre toga je bio još jedan deo na trgu, pošto Vuk nije došao, nije bilo struje. I Dana je mene pitala da li da pustimo Šešelja da govori. Ja sam rekao, vi ste kumovi. Što se mene tiče, nemam ništa protiv, nemamo struju, on je grlat, zna dobro da govori, nemam ništa protiv, neka govori. A Vuk, kaže, nije hteo da dođe sve vreme, nego je došao tek posle da nas izlači iz policije, zajedno sa našim advokatom. Tamo smo zadržani nekoliko sati. Gde su vas odveli? U 29. Odveli su nas nekoliko stotine državne zgore, napunili pune hodnike i zgrade i kad je prošao nekoliko sati, onda je došao jedan inspektor i rekao da je dole Vuk Drašković zajedno sa advokatom Spasićem, da su sa načelnikom dogovorili da nas puste, ali nešto u smislu da se ne vraćamo ponovo na trg. I taj koji nas je pratio dole do izlaza, ja sam ga pitao, ali možemo da idemo tamo pred Skupštinu Saveznu, a tamo su ovi naklonjeni tadašnje vlasti isto išli da protestuju studenti kao za Kosovo. Ja sam rekao, možemo tamo? On kaže, tamo može. I onda sam ja rekao, dobro, sad ćemo vam praviti svaki dan ovde u 29. on je tamo. I naravno, mi smo nastavili tu da radimo. O tom odnosu je bitno što posle toga, pošto mi davali primjer, mi smo hteli svaki dan da idemo u demonstracije dok ne dobijemo političke slobode, dok ne legalizujemo naše stranke, izbori i sve ostalo. Dana nam je tada rekla, dobro, sad ćemo mi Vuka pošaljemo u Australiju jedno 3 meseca, pa ćemo onda mi da demonstriramo stalno. Znači, on je bio tada protiv. Šta je tebi Vuk govori, sećaš se? Pa bio je tada, da kažem, protiv toga. I mi smo se vrlo brzo posle toga razišli. Vuk je izabran za prvog predsednika prve opozicione stranke u Srbiji, od Srpske narodne obnove. Ne, on je bio potpredsednik te stranke. Znači, mi smo imali gomilu intelektualaca koji su bili članovi Save. Akademici, čak neke vladike, teolozi, advokati, koji su svi hteli da budu u Savi. Ali kada smo trebali prerastati u stranku, niko od njih nije hteo da u tome učestvuje, osim Vuka koji je tako, eto, spontano došao tu. I mi smo bili obradovani da neko od tih poznatih javnih ličnosti hoće sa nama. On je tada rekao doslovce tako da eto vam Dana, ona je zainteresovan za politiku, ja ću ponekad da branim program negde i bio izabran za potpredsednika te stranke. Ja sam bio prvi predsednik Srpske narodne obnove, bili su potpredsednici Vuk Drašković, otac Žarko Gavrilović i pokojni Ilija Gligorijević, arhitekta IKA Florida. Čovjek koji je napravio najčuvenije beogradske kafiće, diskoteke, svetski čovjek koji je duh Amerike donosio u Beograd i svi su bili šokirani šta će IKA Florida sa ovim buzdovanima, sa ovim besprizornima u Pazovi. On je nas jako dobro znao pre toga i on kao čovjek sa tako velikim iskustvom
sigurno je dobro znao ko smo mi. Zato što u Pazovi je bila tada, da kažemo, eksperimentalno razvijena ta takozvana mala privreda i neke od tih njegovih čuvenih lokala koje je pravio po Beogradu, pravio i Pazovi, u Inđiji, tamo u našem kraju. I mi smo se godinama znali. I on je vrlo dobro znao i ko smo mi, kakvi smo, zašto smo opredeljeni. Praćno, Nova Pazova, Inđija su bili zametak srpskog kapitalizma u komunističkoj Jugoslaviji. To je bio eksperiment. Znači, tad se govorio mala privreda, jest, to je bilo jest. Dopušteno, nešto tako. Da, kao danas u Kini što postoje ove privatne firme, komunizam, ali postoje privatne firme kontrolisane, da kažem, usmeravane u države i tako dalje. Ali mislim da je jedan drugi proces bitan u Pazovi. Kako je to nastalo? Posle hapšenja, posle Titovog pisma, kada su postradali svi privatnici ovde u Beogradu, sitne zanatlije i razni privatnici, dobili robije, zatvorene im radnje, proganjani. Njima je rečeno, ostavljeno im je kao ventil, kao izlaz jedan, rečeno im je, pa evo 20 km od Beograda, ne samo da će vas hapsiti ako imate privatne firme, nego će vas opština i pomoći. Manji porez, dobit ćete jeftino placeve i tako dalje. Ja mislim da je to bila, kao što su preneli avioindustriju u Hrvatsku i neke druge teške industrije, kao što su u Sloveniju preneli iz Vojvodine i vetrenjače i mlinove i sve što je moglo, tako su hteli kao pelcer u Beogradu, iz Beograda, iz centralne Srbije, koje imaju iskustvo države, koji znaju šta je država, koji znaju šta je privreda, hteli su taj pelcer da prenesu u Vojvodinu kao buduću državu koja neće imati veze sa Srbijom. I to nije ni malo naivan proces. Znači, gomila ljudi je otišla tamo, prenela ta znanja, uspostavila te firme, dala primer i, kažem, jedino što oni nisu računali, to je da će to ipak biti Srbija. Ika Foride je preko male privrede upoznao vas. Jest, jest. I preko, da kažem, zajedničkih izlazaka u te lokale koje on projektao i pravio. On je bio čovjek koji je nama bio uzor u mnogim stvarima. Znači, pre svega, on je na jedan vrlo interesantan način, onako, sa više dimenzija znao da predstavi kakav bi to trebao da bude privredni model u Srbiji. I bio jako dobar logičar, mnogo dobro je povezivo sa velikim iskustvom, brzo je mislio i mi smo, naravno, uvažavali to, ta njegova znanja i ta iskustva, i dali smo mu šansu da on i predstavi naša zalaganja. I na prvim promocijama na RTS-u i svuda po Srbiji, pa čak i kada smo išli u posetu emigraciji, on je branio, da kažem, taj naš program. Zašto ste vi Vuka Draškovića izbacili iz stranke? Pa zato što je pokušao posle dva meseca kada smo dobili neverovatnu popularnost, kada su i na stadionima Zvezde i Partizana kao pandam HDZ-u nosili transparente SNO i kada su studenti u Beogradu živjeli od toga što su kopirali programe SNO-a i delili i prodavali programe i kada je sve bilo spremno da dobijemo jednu veliku i dobro organizovanu stranku, on se opredelio, meni do danas nije jasno zbog čega, da sa četiri nepostojeće organizacije napravi petu, koja se neće zvati Srpska narodna obnova. Vuk Drašković je tad otišao da sa Šešeljem formira stranku. To je rezultat kad smo se razišli. Bio je u Domu inženjera i tehničara zakazan skup o Kosovu. To je bila tema, kao i danas. I on je, na tom skupu su bili učesnici, znači Šešelj, on je imao neki svoj slobodarski pokret, koji je bio vrlo mali. Onda je postojala tu neka stranka slobode, koja je nastala iz one solidarnosti. I postojala neka liberalna stranka iz Valjeva. Onaj Vuletić što je bio. I on je sa te tri, četiri organizacije, male, koje niko nije nešto smatrao ozbiljnim, hteo da napravi nešto peto. A sve se vrtilo oko toga. Zašto? Zato što je naša emigracija počela da postavlja pitanja. Kakva je to nacionalna stranka koja je nastala, antikomunistička, srpska, u kojoj nema Komnenića, u kojoj nema Šešelja, u kojoj nema drugih ljudi koje su oni upoznali, koji su dolazili godinama kod njih. I ovi su sada, kad je prošla ta ofanziva, kad se videlo da nas neće pohapsiti, tražili način kako da uđu tu. I mi smo
rekli Vuku, nije nikakav problem, neka uđu kod nas, mi smo imali samo inicijativni odbor, još nismo imali nikakvu strukturu, neka uđu kod nas, ima vremena, tu ćemo kroz Skupštinu, sve ćemo ih uključiti, svi su potrebni. Ali ne, on je hteo da po svaku cenu napravi nešto novo. I faktički, evo, kao što se to dešava od Tita do danas, ljudi uzmu i sa jednom grupom probiju neki front, naprave rezultat, učestvuju u ratu ili negde drugo i onda kad se to završi, neko ih ubedi ili oni sami dođu do te ideje da je bilo dobro da zamene potpuno članstvo. Kako je došlo do svađe između tebe i Vuka? Nije bilo nikakve svađe. Mi smo jednostavno rekli na toj tribini da može da govori o Kosovu, pošto je on pisao taj deo programa, da o tome govori slobodno u naše ime, ali da ne može da radi faktički likvidaciju stranke, ne može da se ujedinjuje u nešto peto, nego da mora kao SNO da brani te stavove i to je to. Međutim, oni su tu na licu mesta proglasili ujedinjenje, kako se to biva na našoj političkoj sceni, digli ruke zajedno i proglasili to ujedinjenje. I naravno, samim tim je sam sebe potpuno isključio. Ti si isključio Vuka Draškovića iz stranke. I onda je on pokušavao... Čekaj, kako si ga isključio? Šta se mu ti rekao? Pa ne, no, odluka naša je bila samog tog inicijativnog odbora. Da mi nećemo da idemo u taj proces, da on ako hoće da ide, da ide. Obavestili smo ga o tome. On je pokušao da preuzme SNO i pošto nije mogao, jer jednostavno mi smo već 2-3 godine imali ogromno članstvo. Čekaj, Vuk Drašković je hteo tebe da smeni kao predsednika. Nije imao tu priliku, jer je, kažem, uradio posao zbog koga posle toga više nije dolazio u stranku, nego je krenuo sa Šešeljem da pravi. Prvo su pokušao je prvo da preuzme SNO, ali pošto je video da je odnos snaga takav, da mi imamo članstvo koje je brojno zajedno 2-3 godine, on je onda zajedno sa Šešeljem, Šešelj je to posle govorio, odglumio ujedinjenje Slobodarskog pokreta i Srpske narodne obnove i kao napravili Srpski pokret obnove. Međutim, mi smo naravno nastavili svoj život i bez njega bilo je teško. I sad mogu da kažem... Koliko je Vuk sa Šešeljem? Sad mogu da kažem isto nekoliko meseci. Da, pošto ste često pominjali u emisijama to da je državna bezbednost napravila političke stranke. Ja mislim da te prve 4 stranke opozicione, one su nastale spontano. Znači, stari radikali, predratni, zajedno sa nekim novim ljudima, okupljeni oko Guberina, oni su obnovili rad Narodne radikalne stranke. Ali posle nekog vremena, gle čuda, Toma Nikolić, Maja Gojković i još neki ljudi iz te Narodne radikalne stranke dovode Šešelja i nastaje Srpska radikalna stranka. Znači, ne ostaje ta autentična stranka koja je okupljala gospodu sa sela i gospodu iz gradova, nego nastaje Srpska radikalna stranka. Mi smo imali Srpsku narodnu obnovu kao novu organizaciju koja je nastala iz tog pokreta spontano narodnog na Kosovu i Vojvodini, koja je učila, da kažemo, od naših intelektualaca u Beogradu, iz crkve, iz intelektualnih krugova, koja je imala kao uzore stare srpske političke organizacije iz Kraljevine i koja je imala uzore u našoj političkoj emigraciji. Posle nekoliko meseci, eto, imamo preuzimanje i surogat koji se zove SPO. Imamo Demokratsku stranku koju su osnovali, odnosno njen rad obnovili, predratni članovi koji su još bili živi, pokojni Vlada Marjanović, mislim se zvao, jedan vrlo fini gospodin, i neki advokati koji su imali preko 80 godina tada. Imamo, znači, Kostu Čavoškog, Nikolu Miloševića, Gojka Đoga, Marka Jankovića, razne druge ljude koji su bili, da kažemo, među onima koji su obnovili taj rad. I imamo posle toga situaciju da odjednom to više nije takva ta Demokratska stranka, nego to preuzima Mićunović i, ne znam, do dan danas tamo sedi. Kako državna bezbednost preuzima političke stranke? Nisu bili zainteresovani da nastanu, a kad su već nastale, oni su shvatili da je bolje da onda taj proces kontrolišu i da, ako već mora da postoji višestranački sistem, ajde da to preuzmu ljudi koji će prosto glumiti. To će biti kao neka vrsta onih kečera u Americi, gde sve puca, padaju, tuku se, ali nigde ni jedne ogrebotine nema. Gde jednostavno će biti trka sa jednim konjem. I ako već nema, ja moram da priznam da sam tada pocenio tu stvar. Jedan od tih jakih privrednika u Pazovi, koji imao kontakte sa nekim beogradskim strukturama, ljudi koji se bavili velikim biznisom, tada znali su ljude iz policije, iz bezbednosti i sa druge strana,
Nama voleo da pije. On je nama tada rekao, ma mi smo, kaže, napravili plan. Mi ćemo sada da uđemo u sve partije, misleći na komuniste iz tog vremena, i jednostavno preuzet ćemo celu stvar. Mi smo mislili da se on šali, da posmatrali smo ga više onako kao jednog pijanca, nego kao ozbiljnog čovjeka. Ali to je istina. Znači, oni su na kraju uspeli, pa znate kako, ako na početku osnivate stranku, naravno se radujete svim ljudima koji dođu. I tu ljudi dolaze. Mi nismo imali tada administraciju, prostorije, telefone, sve ovo što danas postoji, da bi mogli to tako lako da kontrolišemo. Mnoge stvari su se radile od kuće, mnoge stvari iz nekih kancelarija koje nisu bile uslovne i tako dalje. Jesi sumnjao ti da Vuk Drašković i Šešelj rade za UDBA? Pa ja nisam tada sumnjao uopšte, moram da kažem. Ja sam nekako navijen kao čovjek, volim svima dam šansu. I nikada ne polazim od toga da sumnjičim ljude unapred. Više volim da sudim, da kažem, po delima. Drugo, ja sam vaspitan tako i pripadam takvoj političkoj ideji da verujem da sve to naš narod. Mi svima moramo da pomognemo. I UDBA je naš narod. Pa moramo da im nađemo i njima, da kažemo, lek prosto. Naše društvo je jako bolesno. Mnoge grupe u našem društvu su jako bolesne. Ljudi koji su nacionalni, oni su dužni da svakome pruže ruku, da svakome pomognu da se vrati na pravi put, ako je posrno, da ga pridignemo. Zašto je Arkan dozvolio da navijači Crvene zvezde podržavaju tvoju stranku? On tad nije bio u stanju to da kontroliše. On još nije bio tad u... Nije on bio 69? Ne. Kad su videli da je naša snaga, da jedan od elemenata naše snage su ti navijači, koji su svaki dan dolazili zajedno i sedeli sa nama u Beogradu ili u Pazovi, znači 30-40 vođa zvezdinih navijača i partizanovih navijača. Stalno su bili zajedno sa nama. Onda, to je posle nekog vremena, tek Arkan se tu pojavio kao vođa navijača. I neke od tih ljudi koji su sa nama osnivali SNO je kasnije odveo čak i na front i neki su izginuli, a neki su regrutovani, nažalost, u te tuče u Beogradu. Jesi mu ti susret neki s Arkan? Nekoliko. Je ti Arkan pretio nešto? Ne, nikada nije pretio. Znao sam ga nešto malo i pre, pošto se i on kretao u tim krugovima u Beogradu, da kažem, pre politike, pre svega. Držao je čak i onaj lokal, kad su utakmice, ovamo tamo, tu se dolazilo, sedelo se isto. Viđali smo se nekim tim mestima, ali vrlo površno smo se znali. Ali nije. On je imao respekt prema nama, zato što je znao da mi imamo ljude sa jakim uverenjem, da naši ljudi prosto su takvi da ne može niko da im preti. Pa je pretio da ćete prebiti, da ćete likvidirati? Ne, nismo imali uopšte tu vrstu odnosa i niko nije. Ono što je interesantno, znači za mene i za taj odnos tih raznih grupa koje su oblikovale političku scenu, meni nikad niko nije pretio. Moram da priznam. Nikada. Ali da je bilo ometanja, da sam nailazio na zidove, da se dešavale čudne stvari unutar organizacije, kako dođu neki izbori, neko se pojavi, pa ide ono što kažu deda drumom, baba šumom. On negde u stranu vuče, pokušava nešto da cepa, lomi i tako dalje. Ali te neke pretnje nisu postojale, moram da priznam. Ni sa te strane, ni sa bilo koje druge. Da li si imao neku ponudu državne bezbednosti? Ne. Da kažem i to, kad sam bio u kancelariji Haškog tribunala, kad sam davao izjavu, jedna od stvari koja je mene spasila, da kažem, jednostavno oni su mene pitali da li poznajete Jovicu Stanišića? Ja sam rekao ne. Znam ko je, ali jeste se nekad sreli sa njim? Ne. Redom tako, za Frenkija, za razne ljude, i to je tako. Nikad nisam imao priliku ni da se vidim, niti da razgovaramo. Ti si od istorijske ličnosti upoznao isključivo Vuka Draškovića i Šešelja. Imao sam priliku, upoznao sam velike istorijske ličnosti, mnogo bolje od njih. Koga? Znači, prvo gomilu, da kažemo, naših ozbiljnih intelektualaca, od Danka Popovića do Milića od Mačve, Dragoša Kalejića, profesore, ne znam, Samardžića, Veselina Đuretića, mnogi ozbiljne ljude koji su posvećeni srpskoj nacionalnoj borbi, Smiljo Avramov,